Dobar dan, da li znate gde se nalazi kancelarija za mlade? Možete mi pokazati, molim vas. U Subotici? Ne. Pa, jel, znaš uopšte da li postoji? Da li postoji kancelarija za mlade negde u Subotici? Ne. Ne, nemaš pojma ništa. Ok, a inače bi značilo biti da postoji? Ne. Ne. Da. Da. Mislim, da. Što da ne? Čudno. Za mlade, znaš da je kancelarija za mlade? Kancelarija za mlade. Pojma ne. A znaš da li postoji uopšte? Ne. Ne.